Tako je, Denise, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledalcima kao što si najavio. Marko Spastić ovog jutra je naš gost. Pričamo o lepim stvarima, košarkaški klub Pirot je ušao i u viši rang, ali pričamo i o drugim temama. Marko, najpre dobro jutro. Dobro jutro. E, ono što je važno jeste da e, prethodnih godina ovde i dolaze e, deca, da kažemo, mlađi košarkaši e, sa strane. E, u pitanju su ove godine francuzi. E, ti treniraš sa njima, evo da čujemo kako i na što se svode ovi trenzi kao što ste rekli, ove godine su došle dva momka iz Francuske iz Pariza, prošle godine su bili iz Nemačke, one godine je bio znamo Žorisa, nama trenirao cele godine tako da saradnja sa, sa, sa tim momcima iz inostranstva se nastavlja, to je sve preko, preko Zlatiborskog kampa, Aleksandar Nikolić, profesor Aleksandar Nikolić, tamo su ta poznanstva oni su prezdovoljni kako su Srbi rade i preko godine hoće da pored kampa dođeš nekoliko puta i tako smo nastavili ove godine Godine. Radimo na tehnici u Košarci najviše, na individualnoj taktici u 1 na 1 sa odbranom. Ta, Takav je nam je plan i program. Mateo i Lorenzo su došli ove godine mesec dana kao priprema za kamp. Znamo da je i kod njih ova situacija bila teška i onda su momci htjeli da se spreme, da poboljšaju svoju tehniku. Nisu trenirali 2-3 meseca koliko je bilo tamo restrikcija. Došli su fenomenalno rade, da kažem, evo, treća nedelja su ovde ulaze polako u formu, vraćaju se tamo gde, gde su bili, da kažem, sad napredujemo iz dan u dan i bit će to sigurno, do 18. smo ovde, posle, posle 18. se selimo na Zlatibor još 20 dana, naravno ako nam ove, ove mere dozvoljavaju i sve to, ako ne nastavljamo i dalje da budemo u pirotu. Tako Marko, evo upravo si pomenuo mere, mi sa maskama znamo koliko je dozvoljeno ljudi u zatvorenom, na otvorenom prostoru, da li ukoliko bude otkazivanja kampa, eventualno imate neku alternativu i kako će se odvijati treninzi? Tako kao što se rekli bi pratimo mere, smanjili smo broj igrača u grupi na pet, da kažem evo danas smo sa njima dvojicom, posle dolaze momci iz Pirota koji treniraju, posle podne dolaze stari, da kažem, ponovo oni, tako da smo, da je malo teže za organizaciju, moguće organizacije, da kažem, evo, trenutno smo u hali, još na mere dozvoljavaju da budemo u hali, a kad ne, bu, ne bomo bili mogli da budemo ovde, bit ćemo na spoljnim terenima, tako da se snalazimo kako nam zakon do, dozvoljava, znači tako je, da, tako i radimo. Marko, koliko e, samom klubu a, i tebi kao treneru znači ovakav vid rada? E, neko će možda reći pa evo to je nešto što se privatno radi, ali i ovo zapravo ima i nekako drugačiju sliku, lepu sliku šaljemo iz Pirota. Tako je, ovi momci su prezadovoljni Pirotom, da kažem, ovo je velika promocija Pirota kao grada, sigurno i moja dobra lična promocija, ali ja bi to stavio na drugu stranu, kažem, oni su zadovoljni uslovom, vidite da se lep glas daleko čuje, čak i do Pariza i do Berlina, da kažem, tako da oni su željni da dođu svaki godine, znači po više dana, međutim znamo njihove obaveze u školama, znamo njihove obaveze druge koje imaju oni, tako da ne mogu da budu cele godine ovde, međutim u svakom trenutku kada Da kada mogu oni dođu na nedelju dana, na dve nedelje, ove, ove godine na mesec dana, da kažem, tako da nadam se da će biti to saradnja sve veće i veće. Uh, Biće prilike svakako i narednog puta da pričamo malo više o onome što sledi, uh, de, više decenijski uspeh za košarkaški klub Pirot. Uh, kažem, pričat ćemo nekom drugom prilikom o tome sada da se fokusiramo na ove momke, da čujemo koliko oni godine imaju i ko su oni, pa ćemo i razgovarati sa, sa jednim od njih. Tako, Mateo Kovačević je 2004. godište, Lorenzo je 2002. godište, uh, sad da kažem u, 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 u ovom programu u radu tu je Una, Una je Čerka Mirne, Mirne Mitić i Saleta Mitića, tako je došla iz dalekog Katra, isto trenira, trenira sa nama. E, momci koji su 2006-2007 e, dolaze u sledećoj grupi, znači iz Košarkoškog kluba Pirot, posle podne smo imali učer jednu lepu sliku, svi pirotimci su trenirali zajedno, se, e, za, zajedno, jedan trening smo odradili sa njima, tako da, kažem, dosta, dosta momaka u dosta grupa se održava ovde u hali, tako da je stvarno lepa slika koja treba da bude, da bude celog leta ovde. Marko, hvala najlepše na ovom razgovoru, e, a mi ćemo sada pričati i sa Mateom, je li tako? Arko, tako, tako je, sad će Mateo da dođe da pričate sa njim, tako hvala vama na, na, na razgovoru. E, kao što ste čuli, Mateo Kovačević dolazi nam iz Francuske i trenira trenutno u Hali Kej. E, Mateo, izvoli, najpre dobrodošao u Pirot i ovo da čujemo, jesi ti prvi put u Pirotu? Da, to mi je prvi put ovde i tu sam ostao za mesec dana. Kako ti se dopada ovde i kako izgledaju treninzi? Pa treninzi su super, to je rekao i Marko. Imamo puno tekniče i dobro mi je, grad je super, tu sve je na 15 minuta, imamo dobro, tu živimo i sve ok. Koliko se razlikuju treninzi u Srbiji, a koliko u Francuskoj? Da li ima tu neka paralela koja može da se napravi? Pa, to je, je basketbal i sad u Srbiji i više je više je na tehnici i su tu je dobro da treneri dobro gledaju šta mi radimo a kad sam ja u francuskoj onda smo mi recimo 10 i samo je jedan ili dva tren samo su tu znači da u Srbiji ima vi, vi više do, bolje radim recimo šta je ono što je tebi u planu da li u francuskoj igraš u nekom klubu Pa u Francuskoj imam dobar plan sada do profesionalci. Znači da, eto, ja dolazim u Srbiji zato što znam treneri i znam da mogu ovde uvek dobro da radim i dobro da se spremam za Francuskoj. A, čuli smo da si ti mlađa generacija, šta je sa školom, kako uklapaš te obaveze vezane za fakultet, za košarku? Pa ja tamo u Francuskoj imam neki program, znači, Do, mogo bi ja za dve godine da idem u neki centar gde će onda tamo biti i treninzi i školu. Znači imam treninzi, e, prvo imam treninzi, onda idem u školu i to je sve neki program koji je napravljen za mene i za igrače. Hvala ti najlepše na ovom razgovoru i nadamo se da ćeš doći ponovo i naredne hvala, godine. Sigurno, hvala. Poštovani gledalci, evo, čuli ste lepa slika zaista iz Pirota, iz Hale Kej, tako se nadamo da će biti i naredne godine i nekako se nadamo da će i Hala biti puna ukoliko nas virus ne bude zaustavio, ali svakako ćemo pratiti i sve aktivnosti košarkaškog kluba Pirot. Studio.